I dečacima podeliti lepe poklone. Ali, podsjećamo sve roditelje, deke, bake, stričeve, ujake i ostale, skrećemo pažnju svim ljudima da nije lepo seći jelke. Jer, ako u svakoj kući bude po jedna jelka, šume će ostati bez stabala. Deda! Deda! Kome ja govorim? Čuš li ti mene? E, sad ćeš da vidiš.
Šta ti je, bre? Šta se biješ? Poštovani Dejko, ovo nije vreme za spavanje. Ja pokušavam da ti saopštim važne vesti, a ti tu spavaš. Neće moći. Prvo da ti vratim udarac, a posle ćemo razgovarati. Nisam ja tebe kupio da me piješ, nego da mi lepo pevaš. Mnogo mene briga za te tvoje vesti. Pa, čoveče, Borzi, da si ti normalan, znaš ti koliko to košta? A šta, on mene može da bije, a ja njega ne. Ko te bije? Po televizor. Televizor te bije. Televizor, baš ovde me je udario. Tjelo. Da ti nisi malo bolestan. Bolestan? Po, nisam bolestan. Znaš šta mogu? Šta? Mogu da hodam na rukama. Pazi sad. Bože, drži šta. Sutra te vodim lekaru. Danas moraš da mi pomogneš oko proslave. A što mene da vodiš lekaru? Njega da vodiš lekaru. On se bije. Ma, ajde guhni sad, golube. Guhni. Pa da vidiš ti kako mi je moja baba. Deda, dođi vam, dođi. Nema temperaturu, nego vidjet ćemo šta će sutra lekar da kaže. Pa zamisli da te deca zateknu kako se svađaš televizorom. Koja deca? Koja deca? Dođi sedi ovdje. Sad, koliko dece imaš? Pa sad. Jedno dete, sina. I da je to naše dete? Pa, to moje dete. I da tvoje dete, naš sin, otišao na doček nove godine. A nama ostavio... Šta nam ostavio? Naše unuki. I Konigo i Marka. Fina deca. Ima lepo da dočekamo deda Mraza. I? Šta je? Pa, umjesto da mi pomogneš, ti se tu svađaš televizorom. Nisam ja, časna reč. On se bije. Dobro, sedi ti tu, idem ja da ti skuvam kafu, posle ću da mesim tortu, a ti da nam obezbediš jelku. Bako? Bako, ti si jedna mnogo dobra baka. Mnogo te volim. Dobro, čast je. Da se ne svađam. Ma ne svađam se ja, hoću samo da mi lepo peva. I sad će da mi peva. Šta je ovo? O moj Bože. Stani. Ajde, sedi ti tu da mi lepo razgovaramo.
ajde objasni ti sad meni kako si ti to iz televizora pa kod mene, a? Aju, pa kod ova lepa dama u našoj kući. Pa izlasla iz ovog televizora pa se nešto dogovorimo. Dobar dan, poštovana bako, moj naklon. Ja sam lepa Bela. Navratila sam iz komšiluka i htela sam da vas pitam da li bih možda mogla sa vama da proslavim Novu godinu? Ja pa... Pa slušaj ti! Damo ja. Odmah da si se vratila u televizor. Odmah! Nemoj da mi praviš svađu u kući. Bože, deko, pa šta fali, neka ostane. Biće puno dece. Nego, umete li vi tamo da mesite tortu? Opet torta. Pa, tortu ne znam, ali znam da pravim, da vam pokažem. Bre, pa. O sole, o sole mio, o sole mio, o sole mio. Jao, umukni! Umukni kad ti lepo kaže. Bože, deko, to uopšte nije bilo lepo. Po, izvinite. Ništa, ništa, bako. Hvala na kafi i hvala na pozivu. Navratit ću večeras. Odoh ja sad u televizor. Doviđenja. Slušaj ti! I još jednom li budeš pipnuo televizor, odmah te vodi u lekar. Odmah. Zvončići, zvonite za nas, nek se svako raduje i peva na sav glas. Izvinite, koleginice, samo malo molim vas, veoma je hitno i važno ovo došlo do promjena, ako mogu da najavim nešto. Dragi gledoci, veoma mi je teško. Žao mi je, ali moram vam saopštiti jednu tužnu vest. Upravo smo od Deda Mraza dobili ovo pismo. Deda Mraz saopštava. Moji irvasi su oboli od gripa. Nema ko da vuče moje sanke. Ove godine nisam u mogućnosti da donesem deci poklone. Poljubite svu decu, vaš Deda Mraz. Tako! Tako!
neću pomoć! Hajde, deco, šta se desilo? Ili da je kao opet oko televizor? Razbojili sirma! Da vrat neće doći! Šta će da radimo, bako? Imam ideju. Ima ideju. Teka će otići u šumu i doneće nam jelku. Odi da mrazus, ko će nam doneti poklone? Kad se Teka vrati iz šume, smestit ćemo ga u frižider da se malo sledi. Kad se bude sledimo će lepo belu bradicu kao Deda Mraz. Bravo, baka. Naša pametna baka, daj da te poljubi. Stani, stani, stani. Kako to misli? Mene turiš u taj fridižer i ja se smrznem, a? Bože, Deko, pa ne kaže se fridižer nego frižider. Ma. Aj, nećeš da se smrzneš, lepo sedneš i piješ čaj. Ja ti spremim čaj i piješ. Nego, ajde da Deka donesi jelku, sedi. Dođi ti. Uff. Dobre, papa. Joj, pazi ti. Maš se, stipila si ti u hodniku. A ja da skupim šalice. Marko, si ti palio i televizor? Thank you.
plastičnu jelku. Ja se slažem sa vama, deco. Kupit ćemo plastičnu jelku. A ja znam da imam dobre plastične jelke. Ja ću je lično kupiti. Novogodišnje reklame. Hajte, deco. Hajte, ljudi. Kupite jelku baš kod mene. Plastična jelka pravi je hit. U stvari, strava. Takva je kada te zaboli glava. Požurite, deco, cene skaču. Pice 499.99. Mafini 599.99. A uz njih dobijete i moj telefon i to džabaka. Imamo kifle sa evrokremom. Jedna kifla, jedan evro. Navali, narode, još malo pa nestalo. Kolega, dođite da mi pogledate. Naravno. Evo, izvolite tekst. Avo, Deda Mraze, koji ti je tato? Zar vas ne vozidva si? Samsung dete. Izvinite, Deda, vi se šalite sa nama. Samsung je televizor. Ma, Samsung ga napravio od fiće i bube. Hoćeš da se provozaš, dete? Jao, pa to bi bio hit. Madam, ja više volim Irma se. Da probamo. Hajdemo! Baš su dobre ove novogodišnje reklame. Nego, hajdemo i po jelku i da počistimo malo ovde. Ja, deko, pa nisi ti još za pazu. Vidješ ti, Ivan, deda brat. Hajde, padaj. Stani! Nemoj ti mene dugo da držiš u tom pridiženu. Mogu da se smrznem i postanem grudva leda ako me držiš u fridiženu. Ništa ti ne brini, deko, nećeš da se smrzneš. Donosit ću ti čaj na svakih pola sata. I deko, ne kaže se fridižer. Pola sata. I deko, ne kaže se fridižer, nego frižider. Aj, ajde, pa, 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 daj čaj! Šta je, deda, ladno? Ti tamo da čutiš! A ako ti izađem iz ovog fridižera, premati ću te kamičku. Frižider. Teta, stiže čaj. Hoćeš sa više šećera i manje limuna? Teta, ne čujem te. Hoćeš sa više šećera i manje limuna? Gde je ovaj teta? Deda! Nema dede. Deda, gde si se sakrio? Deda? Deda? Nema dede. Milicija. Halo, da li je to stanica milicije? A da, da, ovde jedna baka. Gde nam deka ušao i u frižider? Izvinite, frižider i sad ga nema. Ma da, lepo sam pogledala, nema ga. Molim vas hitno da dođete, moramo da ga nađem. Deda! Deda! Ma, kaži gde si se sakrio pa da igramo žmurke. Deda! Nemoj mene da se kriješ. Uja! Pa evo, to je taj frižider. Tu je ušao deka. Jadan čovjek. Pa dobro, ajde da pogledamo i taj frižider što guta dede. Pa evo ga, deda. Pa kako ste uopšte mogli pomisliti da nesto? Pa evo ga frižider. Bože, bože. Pa, ovo nije moj deda. Ja ovog čoveka čak i ne poznajem. Dozvolite da se predstavim. Ja sam spiker na televiziji.
Ma nemoj! Spiker sa televizije živi u frižideru! Sam ja lud? Ma, dede je nestao pa sam hteo da vidim. Pa da, pa nikog nema u kući pa ti bi nešto da ukradeš. Rukvis! Pa najmiliji gospođa. Sti gospođa, Rukvis! Moram da vas pitam nešto. Jeste li primetili u poslednje vreme da vam nestaju neke stvari iz kuće? Slučaj. Ništa nisam primetila. Samo je deda nestao. Eto sam vidite, da. Ništa nisam ukrao, a dede ne ide. Žele ga kažem! Gospođo, moram da vas pitam jedno malo diskretno pitanje, ali... Jeste li vi uopšte imali nekog deda? Bože! Slučaj. Pa imam i dedu, i unuke, i Konju i Marka. Unuke? I gde su oni sada? Pa, ne, i Konju i Marku su otišli komšiluk, mislim da dovedu decu da zajedno proslavimo. A dedu je očigledno pojao frižider. Da, pojao ga frižider. Ti, Spiker, znaš li ti nešto o ovom slučaju? Juh, ne stoji Spiker. Ma ništa, ne brinite. Znam ja gde se on sakrio. Ništa, ne. Juhu, bojo frižider iz Spikera, jo bože. Ma nije, gospod. Ajmo mi će nađu i tadu iz Spikera, ajmo šta se sviđa. Zahvaljujući vašim željama, ja sam dobio krila i doleteo do vas. Rastite. Rastite, decu, i budite lepi, zdravi i pametni. Srećna vam Nova godina! Srećna Nova godina! Naravno,
da lepo provedete ostatak raspusta, da vam se zahvalim što ste večeras bili na našoj poslednjoj novogodišnjoj predstavi ove godine, a ukoliko vam se ovo sve dopalo, dođete u petak u 19 časova, tu je za vas Nežana. Hvala vam još jednom. Večeras, Deda Mraz, poklone deli. Na svečanosti večeras, svako i dete želi. Na prozore kucaju patulje snega, gde veći vole. U srcu prskalice pršte, od čokolade, oči se žare.